priliku da se druže, ali i da iskažu svoje želje i potrebe, kao i da saznaju svoja prava i mogućnosti, osobe sa invaliditetom imaju na Feniksovim poselima koja se uspešno organizuju u Staroj Pazovi već 22 godine, a neki od članova naglasili su koliko im ovakva okupljanja znače. Gostuju lekari, pevači, ima raznih gostiju od koga možemo dosta i da čujemo i pametnih stvari. Uglavnom što se tiče života i ovde ne treba niko da se osjeća ni ugrožen ni podcenjen, jer ovo je društvo širokog srca. Ja se prosto oporavim kad dođem ovde među ovo staro društvo. Ja već dugo godina dolazim, družim se tu i redovno dolazim i drago mi je kad se sretnem sa svim prijateljima i velikim i malim i starim i bolesnim i tako popričamo malo i napunimo svoje baterije. Gosti, prijatelji i članovi društva za afirmaciju invalida Feniks uživali su na 76. Feniksovom poselu u pesmi i muzici kvarteta koji je predvodio Miodrag Miša Blizanac, sa kojim ovo društvo već dugi niz godina ima uspešnu saradnju. Ja sam tu negde po svojoj nekoj priči, jer volim ove ljude, poštujem to što rade, znam koliko im je teško i znam koliko se malo ja dajem, koliko bi oni više zaslužili. Ja mislim da su oni sjajni i ljudi i ovi starci koji se s njima druže, to je jedna isto marginalizowana grupa koju često zaboravljamo. Nije stvar samo prevesti čovjeka i ustati mu u autobusu, treba ga ispoštovati, javiti mu se, popričati, a mislim da ovim ljudima to najviše fali. Osobe sa invaliditetom u Staroj Pazovi imaju razumevanje i podršku sugrađana kao i lokalne samouprave. Na njih se ne gleda kao na građane drugog reda i oni imaju svoje mesto u društvu, što i jeste cilj ovakvih okupljanja na kojima se njihov glas čuje, istakla je Jelica Despot, predsjednica ovog društva.